Opa, osjećam da ćemo dobro jesti. Jao, pogledajte koliko Skittles bombona. Možemo li da ih probamo? Prvo moramo pogledati kartice. Jao, bit ću najsporija. A ja sam najbrža. Srednja brzina, okay. Odgovara mi. Neće mogu biti vreme. Počinjem. Joj, to je prebrzo, čak i za mene. Znam kako bez problema pojesti bombone za nekoliko sekundi. Moram ih rasporediti po bojama. Super, izgleda ekstra. Kako si lepo to izmislila. Hvala, bila sam u pravu. Jesti kroslamčice je baš zgodno. Wow, sav jezik mi je žut. Cool, pa dobro. Uskoro će se obojiti i u druge boje. Pokaži. Hoće da ga vidim? Stvarno? Sad je tvoj jezik zelen. To neće dugo trajati. Mislim da će na kraju biti ljubičast. Hajde da proverimo. Raznobojni je. Nisam to očekivala. Ako si završila, vreme je ja da počnem. Joj, nisam trebala bacati bombonu. Daj da ti pomognem. Otvori usta, ja ću ti bacati Skittles. Jennifer, ti nisi ništa bolje od mene. Nijednog pogotka. Ma daj, ali to je bilo zabavno. Rado bih se vam pridružila, ali moram da jedem. Jao, bombone se tako brzo završili, nisam ni primetila. Eto, zbog tebe nisam mogla da ih probam. A ja sam tek počela. Stavila sam usta samo jednu bombonu. Mija, preklinem te, požuri ili ćemo ostariti dok te budemo čekali. Ali postoji jedan način da se to izbegne. Razumem, hoćeš da pomognemo mi? To je odlična ideja. Mi smo pravi tim. Zapravo nisam tražila pomoć. To su moje bombone. Kate, brže. Mija hoće iseći naše slamke. Gotovo. Neću vam dozvoliti da mi ukradete slatkiši. Sama ću ih pojesti. Ne mogu da verujem. Zakasnila sam. Nisam stigla. Ali sad možemo preći u novu rundu. Pitam se šta nas čeka ovaj put. Nutella, to je baš lepo iznenađenje. Brzo uzmite kartice. Eto, više nemam gdje da žurim. A šta je kod mene? Super, bit ću najbrža. A ja sam dobila srednji tempo. Gubitnice, danas sam ja imala najviše sreće. Jadna Kate, neće joj biti lako. Nema veze, snaći će se. Ja sam već počela, ali mi smeta pakovanje. Moram ga probušiti. Nadam se da će mi moje oštri nokti pomoći. Super! Konačno mogu pojesti čokoladni krem. Kako je slatko! Gledam te, Mija, i postajem sve više gladna. Niko ne može ostati ravnodušan prema Nutelli. Moram da se ubrzam. Uzimat ću više Nutelle. Tvoj, ovo više ne izgleda lepo. Baš me briga, bitno je da je ukusno. Nikad nisam jela toliko Nutella odjednom. To je pravi raj. Već su ti sve ruke u čokoladi. Ne bi ti smetalo da se opereš. Malo kasnije, sad imam važnije posla. Ponašaš se kao prase. Ja ne mogu to gledati. Onda ne gledaj. Prestani da me ometaš, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? I ja sam zauzeta. Moram otvoriti svoju Nutellu. Ispada da to nije lako. Wow, koliko Nutella na mojim rukama. Moram je odmah pojesti. Jo, teglica je prazna, šteta. Ješće ono što je ostalo. Brzo ću. Nadam se da će se to uskoro završiti. Čestitam, Jennifer. Konačno je stigao red na tebe. Koliko dugo sam to čekala. Jedva čekam da probam čokoladu. Drago mi zbog tebe, ali bilo bi bolje da daš Nutellu meni. Šta još? Već si pojela svoju porciju. Sad je moj red. Super, ide mi pravo usta. Čak ni kašika nije potrebna. Možda ćeš se ipak predomisliti, Jennifer? Nećeš? Onda ću morati da iskoristim rezervni plan. Ješću krem dok niko ne vidi. What? Ne razumem zašto se krem ne lije. Malo pre sve bilo u redu. Glupačice,
ništa nije razumela. Onda ću ponoviti sva tri. Super! Eto, opet nema ni kapi. Šta se dešava? Moram se koncentrisati. Ukusno! Shvatila sam. Nije za sve kriva. Ok, sad ću je naučiti pameti. Pokušat ću ponovo. I jesto! Joj, kako boli! Odavno sam shvatila to, Mija. Tako ti treba. Gotovo. Ja sam završila. Znači, ostala sam samo ja. Ali ja nemam gdje da žurim. Za početak ću polako otvoriti teglicu. Ja, koliko više. Ne mogu toliko dugo da čekam. Hvala što si mi pomogla, Mija. Ali nemoj biti nervozna. Opusti se. Ovo mogu i sama. Mislim da ne. Moram opet da ti pomognem. Gotovo, izvoli, Kate. Jedi. Kako si dobra, Mija. Pravi si prijatelj. Hvala još jednom. Zahvaljujući tebi mogu probati Nutello odmah. Možda i tu ti treba pomoć. Ne, ne. Ovo ću definitivno sama. Čokolada je već tako blizu. Jennifer, probudi se. Ne mogu više da sedim. Oh, već osjećam čokoladni miris. Tako ti ide, Kate. Konačno si probala Nutellu. Jennifer, vraćamo se. Bilo je ukusno. Hvala što ste me sačekali. I gdje je naša hrana? Oh, vidim sladoled. Porcije su baš velike, super. Jedva čekam da pogledam kartice. Jo, ja ću biti kornjača. A ja mogu da pritisnem gas. Nije ni srednja brzina loša. Pa, hajde da se raskladimo. Jennifer, da li bi mogla da oslobodiš kašiku? I meni je potrebna. Da, naravno, daj mi malo vremena. Šta to radiš, Mija? Žao mi je, ali ne mogu da čekam. Želim da pojedem svoj sladoled pre nego što se otopi. Ne mogu da dohvatim. Zaglavilo se. To, uspela sam. Sad imam sladoled na štapiću. Ovo je super. Šta ti je, Mija? Ništa, sve u redu. Samo je ovdje postalo malo hladno, ali sve je pod kontrolom. Nešto, nisam baš sigurna u to. O ne. Mija se potpuno smrzla. Šta hoćeš, Jennifer? Da li zaista želiš da koristiš vatru? Previše je opasno. Bolje uzmi fen za kosu. Come on! Ponovo mogu da se pomeram, ne zaustavljaj se, Kate. Hvala puno. Ispada da moja vatra više nije potrebna. Tako je. Hajde da je sklonimo. Pošto je sve u redu, mogu li sad da probam sladoled? Inače, već imam dobar plan. Želim da napravim kornet. Biće veoma lijepo, vidjet ćete. Super! Nisam očekivala da će biti toliko dobro. Jao, koliki sladoled imaš, neverovatno. Zašto si me udarila, Kate? Verovatno zato što si htjela da pojedeš njen sladoled. Pa, to bi stvarno bilo dobro. Izvini mi, ali sladoled je moj. Ja sam ga spremila i ja ću ga pojesti. Kako je ukusno. Oduševljena sam. Sa svake strane sladoled prelep. Ni malo ne sumnjam u to. O ne, moj kornet će sada pasti. Tužno. Ne brini, Kate, dešava se. Ostala sam samo ja. O ne, moj sladoled se otopio. Kako to? Bingo! Pa, dobro, u tome ima i prednosti. Sad ga mogu popiti. Pazi, Jennifer, molimo te. Ne brinite, neću nikoga poprskati. Pokvasila je svu odeću. Da, ali bilo mi je lepo. Jao, imam samo jednu lizalicu. Uopšte mi se ne sviđa to. Imao sam mnogo više sreće. Super. Alex, pogledaj moju porciju. Tvoje mrvice u poređenju sa mojom. Jao, ne mogu da verujem. Nikada nisam vidio toliko lizalica.
Hajde da počnemo od najmanjeg. U redu. Treba samo da je otvorim. Nešto ti ne ide dobro. Neću odustati. Prestanite da se smijete. O ne, slomila sam lizalicu. Nisam mislila da je to uopšte moguće. Bitno je da je karamela netaknuta, ne treba mi ništa više. Baš je lepo, oduševljena sam. Kako si brzo završila? Sada, Alex. Super, taman sam ogladnio. Vidite kako lako mogu skinuti omot. Jao, svaka ti čast. To je to, vreme da probam. Želim da pojedem sve odjednom. Šta to radiš, Alex? Ne bojte se, samo hoću da izmrvim svoju lizalicu. Gledajte, uspeva. Ostalo još malo. Super, kako sam jak. Prestani, Alex, plašimo se. Gotovo je, sad moram sipati to u posudu. Jao, imaš baš puno. Baš si dobro sve izmislio. Treba će mi jedna cela lizalica, nisam zaboravio na nju. Sad je mogu močiti ove bombone i pojesti. To je baš zgodno. Šteta što je se lizalica tako brzo završila. Sve ostale bombone ću sipati u usta. Pa, nije ni to loše. Sviđa mi se. Ne želim da se zaustavljam. Prosao si pola bombona. Mila, sad ti. Treba će mi usisivač. Isključi ga brzo. Ups, izvinjavam se. Slučajno sam ga usmerila u vašem pravcu. Treba mi da otvorim lizalice. To je super ideja. I meni se sviđa. Sada mogu jesti lizalice bez ikakvih prepreka. Kako ti to sve staje usta? Neverovatno. Mislim da će se to loše završiti. Joj, bio si u pravu, Alex. Lizalice mi se zaglavile u ustima. Ne mogu ništa da uradim. U redu, pomoći ćemo ti. Drži se. Pazi, boli me. Šta je ovo? Jao, to je Milina vilica. Kakva noćna mora. U redu je, već sam je vratila na mjesto. Šta je to? Čak i ne vidim dobro. Ali čini zrno kukuruza. Verovatno si u pravu. Imam ih nekoliko. Nemaju nikakav miris. Zar još uvijek niste ništa razumeli? Od toga se prave kotice. Ali ne umem da ih pravim. Treba nešto smisliti. Znam. Samo ću ga zagristi. Juj, ne može. Previše je tvrdo. Treba još razmisliti. Znam šta da radim. Pomoći će mi pegla za kosu. Mislim da je dovoljno vruće da bih spremila jedno zrno. Kako ti ide? To je predugo. Alex, hajde da igramo nešto. Ili da odspavamo. Julie, upravo, to je predugo. Wow, ipak je uspjelo. Super, društvo, pogledajte kakva lepota. Bravo, nismo sumnjeli u tebe, mila. Nadam se da nisam džabe čekala. O da, to je mnogo lepo. Sada ti, Alex. Treba mi nešto zbiljnije od pegla za kosu da bih napravio kokice. Mislim da će prava pegla biti taman. Nisam sigurna da će to uspjeti. Nije ni tvoj način bio siguran. Wow, uspeo sam. Vrlo brzo. Da, lepo si nas iznenadio. Jao, pržio sam ruku. Kako vruće. Ponekad si tako smotan. Nadam se da će me kokice naterati da zaboravim na sve loše. Super, ispalo je baš ukusno. Come on! Kako da spremim tako veliku porciju? Imam ideju. Jao, šta je to? Aparat za pravljenje kočica. Zar ga nikad niste vidjeli? Sad ću vam pokazati kako se koristi. Za početak sipamo sva zrna unutra. Wow! Tako je, ovog je dovoljno za sada. Vidite, radi! Moje kokice su već spremne. To je nevjerovatno. Pravo čudo tehnike. Mislim da treba dodati više zrna. Ova porcija je premala. E, to je druga stvar. Super, sve nam je u kokicama. Ovdje je ostalo još malo zrna. Iskoristit ću ih sve. Izgleda da je tvoj aparat izmakao kontroli. To je čak i bolje. I
je li to pravi rak? Izgleda grozno. Čak se plašim da ga pipnem. Užas! Ti imaš bar jednog raka. Pogledaj moj tanjir. Iako mislim da se ne treba bojati, ovi rakovi uopšte nisu opasni. Ne bih bio tako siguran. Nemam pojma kako ću pojesti toliku porciju. Neka Mila počne bolje. Hvala, Alex. Ti si pravi prijatelj. Umeš podržati u teškom trenutku. To nije tako gadno kao što sam mislila. Stvarno? Da, čak mi se i sviđa ovaj ukus. Spremna sam da pojedem sve to. Super je. Nisam očekivala da će mi se ovo svideti. Iskreno, ja sam pomalo iznenađen. Da, bilo je ukusno. Mila, ne bi ti smetalo da opereš zube posle ovakvog jela? Što? Ups, baš nezgodno. Ne brini, dešava se. Nadam se da će se i meni dopasti ovo jelo. U redu, prvo ću malo probati i zagrišću mali deo. Čudno, učinilo mi se da se ova rak pomera. Bolje da uzmem drugog. Dobro je da imam od čega da biram, ali za početak ću se osloboditi suvišnih stvari. Julie, ne prepoznajem te, šta tu radiš? Ništa, ne brini, samo sam htjela da očistim rakove. To nije izgovor, vidi šta si nam uradila. Izvinite, nisam htjela. U redu, probaj već. Mila je bila u pravu, to je zaista ukusno. Wow. Šteta što nisam dobila najveću porciju. Rado bih je pojela. Opet sam ogladnila. Super, nažalost Mila, tebi i meni više ništa nije ostalo. Sad je red na Alexa. Dali ste mi odličan primjer. Sad sam i ja spreman da probam. Super, i meni se mnogo sviđa. Možemo li da uzmemo malo od tebe? Ne, već ste pojeli svoje. Daj nam bar po jedan rak. Prestanite, rekao sam ne. Ne smetajte mi da uživam. Super, neću nikome to da dam. Baš smo ogladnili. Molimo te, daj nam malo. U redu, mislim da će tog biti dovoljno. Veoma smiješno, cicija. Nećemo ti to zaboraviti. Ma dajte, ne ljutite se, samo sam se šalio. O ne, ovdje živi rak. Mamice, plašim se. Kako si došao ovdje? Hej, jesi li dobro? U pomoć! Ujeo me za prst! Uradite nešto! Nemoj da ga bacaš na mene! Kako boli! Život ti se osvetio umjesto nas!